jutro, dobar dan Milena, zahvaljujem se na informacijama iz zemlje i sveta. Sada nastavljamo dalje, kako si rekla već, 9 sati 8 minuta. Vreme je da pričamo o selu, da afirmišemo naše selo na najbolji mogući način. S kim o tome pričati i kako, naravno, sa ministrom za brigu o selu, gospodinom Milanom Krkobabićem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i zahvaljavam na pozivu. Evo, nedelja je, uglavnom ljudi sede kod kuće i gledaju naš jutarnji program. Najpopularniji program što se tiče dodele seoskih kuća realizuje se nesmanjenim tempom. Moramo da kažemo da je 3500 domova useljeno do sada u selima od Bečeja, Kanjiže, preko Knića, Zaječara do Pirota, Dimitrovgrada, pa da li se tu staje ili nastavljamo dalje? Šta mi mislite? Ja mislim da nastavljam. Pa hoću da čujem od vas. Znači, ova emisija je upravo i u tom pravcu, znači, nastavljamo dalje, ali da li se jedan uvod nedelja, toplo je, ljudi su ustali, evo sad će biti ovo možda malo atipično, ali imamo recimo prosečan beogradski stan 65-70 kvadrata, i recimo tri generacije. I nisu baš zadovoljni brzinom izlaska iz kupatila ili programom koji hoće da gledaju. Možda sad svi gledaju Happy, a možda neki drugi nešto hoće. Napravim jedan uvod da pošaljem poruku tim mladim ljudima. Oni žele pre svega da se osamostale, da budu svoji na svome. I ovo je jedan dobar uvod u to da razmišljaju, da pogledaju ove priloge, da čuju nas, da krenu širom Srbije, da razmišljaju gde bi mogli da nađu taj svoj samostalni lepi kutak, jednu lepu kuću u Srbiji, a onda da mi, država Srbija, stanemo iza toga, damo im sredstva do 10.000 evra i oni steknu to svoje domaćinstvo i evo sad, mesto stanova da budu recimo u svojim baštama, terasama. Da, posebno to sada kada je ovako lepo i toplo vreme. Evo, o tome govorimo. Da. Kao što sam u uvodu rekla, 3000 kuće je dodeljena. Da čujemo izjavu, da li se slažete? Da, da, apsolutno. Slušamo izjavu dobitnice 3000 kuće. Ovo je moja kuća i ovo je moj kućni prag koju nisam mogla sama da steknem, da isplatim, da dobijem i da se uselim ovde, da nije ministarstva za brigu o selu. Prvi put mogu da kažem, mi smo 10 godina podstanari, da više ne moram da ulažem u tuđe kuće, da mogu da ulažem u svoj prag i ovo je za nas veliki, veliki preokret. Samim tim što smo odabrali život na selu, mada sam ja i bila par puta u situaciji da želim da živim u gradu, moje deca nisu htela da krenu sa mnom, a s obzirom da se mene nemaju nikoga, ostali smo ovde. Već imam neku ideju šta bih možda započeo, to će vrlo moguće biti pčelarstvo neko. Možda ćemo i neko grlo stoke da imamo, pošto imamo 5 ari placa u kuću koju smo dobili. Zaista divna slika ove porodice dobitnika 3000 kuće. Pazite, žena je heroj, samohrana majka, 3 dece, sjajni su, vidite kako to izgleda lepo. Kažu da radi 2 do 3 posla, medicinska sestra. I sad, to je ta druga grupa koja se obraćam. Bila je podstanar, plaćali su kiriju. Evo sad mi znamo ovde u Beogradu ili većim gradovima, pa čak i manjim, kolike su te kirije. I to treba izdvojiti, treba zaraditi taj novac. Ovde u Beogradu 500-600 evra treba odvojiti. Znači, i ovo je mogućnost, kad dobije tu svoju kuću, tih 500-600 evra onda može da ulaže u to, može da se bavi nečim drugim, nekim poslovima vezanim za tu okućnicu. Evo sad, malo širimo temu, ali 3000 kuća, čuveni agroekonomista Milan Prostran je uradio studiju, blizu 1000 hektara okućnica smo stavili u funkciju. To su te bašte oko kuća. To su ti povrtnjaci. Tu se prave živinarnici. Evo, oni razmišljaju o svemu tome. Znači, jedna takva okućnica omogućuje one osnovne namirnice. Nemaju potrebu da odu jutros na pijac da kupuju. Imaju tu, u svojoj bašti. Znači, to je taj ekonomski aspekt. Stavljanje u funkciju tog zemljišta, a i onaj ekonomski razlog
rekao bih, koji se ogleda kroz radno aktivno stanovništvo. Videli smo ovu gospođu, ona, boga mi, može da i te kako radi. Mladići su spremni da rade. Znači, kad dođu te porodice u ta sela gde su, uglavnom staračka domaćenstva, dolazi radno aktivno, novo stanovništvo koje može da pokrene najrazličitije privredne delatnosti. Tako je, slažem se sa vama. Evo, mi imamo prilike da vidimo i snimke gde su te kuće sve napravljene, dodeljene. Kažite mi, vi dosta putujete po Srbiji i pretpostavljam da dosta vas građani upituju razne pitanja. Šta je ono što njih o selu i uopšte o ovim kućama najviše interesuje? Šta oni vas pitaju? Da li je to način kako mogu da konkurišu? Da li se razmišljaju? Šta je vaše mišljenje o tome? Putujem. Najveći broj sela je, ali ovo sada nije podilaženje, obišao predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Mi to u šali govorimo. On je zaista obišao najviše. Drugo mjesto drži Žika Šarenica. Vi znate te njegove serijale. A treće mjesto pripada, evo, skromno meni, Milanu Krkoviću. Pa ste samo jedne godine, Žika i ja smo zajedno u jednoj akciji, dok sam bio direktor pošte, u 52 sela sa 52 nedelje, pazite, iz nedelje u nedelju otvorili 52 pošte. Znači, ja ne znam gde nisam bio. Ima, naravno, kažu 4700 naseljenih mesta, od toga je 1000 prazno, 1000 u fazi pražnjenja, ali zaista sam obišao mnogo i svaki put sam naišao na nešto novo. Mala zemlja, Srbija je mala zemlja, ali raznolika. To su različiti krajevi. Od Užica, pa vidite Užičane, pa odete u Mačvu, pa onda odete u Homolje ili odete dole na jug. To su sjajne osobenosti. Taj lokalni narativ, taj, ja bih rekao, i neka vrsta osobene kulture, zavičajne, su impresivni. Kroz ručne radove, kroz nošnje, kroz različitu vrstu pripreme jela, običaja. Zaista je Srbija jedna izuzetna zemlja u tom smislu, ali neki problemi su isti. Vama kao ministar... Pored tih raznolikosti i upečatljivosti imate neke stvari koje su zajedničke. Žele pijaću vodu, svi, dobru, kvalitetnu, kanalizacionu mrežu, rešavanje otpadnih voda. Magistralni putevi su tu. Predstoje izrada lokalnih puteva. Lokalni putevi su, ljudi to ne znaju, u nadležnosti lokalnih samouprava. I lokalne samouprave nemaju budžete koji su sposobni da izdrže, da se odrade svi ti lokalni putevi. A da ne govorimo atarskim putevima. Ljudi koji sada nas gledaju, žive i rade na selu, vrlo dobro znaju šta je atarski put. To je put koji ga vodi od njegove kuće do njive. Da ta mehanizacija stigne, da može da obavi stvari. Znači, to su neke stvari. Internet, evo, malo pre sam imao prilike da upoznam vaše goste, sjajne momke. Znači, oni su ti koji daju odgovor čime ćemo se baviti, na koji način i kako će izgledati i selo 21. veka. Te poslove koje oni rade mogu da rade iz bilo kog sela Srbije. Znači, tamo gdje imamo širokopojasni internet, gde je signal veoma dobar i vi to onda možete da odradite. Znači, neke stvari postaju objedinjujuće u smislu egzistencije i infrastrukture. Ali ono što je izuzetno bitno, to je taj deo koji se odnosi na životni standard. Pa će sad ljudi koji gledaju reći, da, hoćemo da imamo lekara, zubara, hoćemo da imamo pedijatra te mlade žene, predškolsku ustanovu, školu, sve ono što postoji u velikim gradovima. Znači, taj odnos ruralnog i urbanog moramo da dovedemo na neku razumnu meru. A šta to znači, da ne pričam sad uopštene fraze? Hajde, ljudi, Boga mu, iz velikih gradskih sredina moramo da imamo svest da dobar deo novca najviše se stvara u urbanim sredinama. Hajde da transferišemo u ruralni deo. To rade u civilizovanim zemljama Evrope. To je to partnerstvo urbanog i ruralnog. Iz sela stižu sirovine, poluproizvodi, ali stižu pre svega kvalitetni mladi ljudi.
Daj da im vratimo taj deo, da im omogućimo da tim sredstvima samostalno raspolažu, da stvaramo nove zajednice ljudi, ovakvih mladih ljudi. I ovaj naš program je briljantan zato što je prosek godina, pazite, ispod 30. Statistički sad to je glupo izvoditi na taj način, ali možda i nije. 29,7 godina. Znači, ispod 30 godina. A krenuli smo da to bude 45. Znači, mladi, hrabri ljudi se odlučuju i to je ono što je budućnost Srbije. Ja sam uvek na strani tih mladih ljudi, čak i kad greše, pazite. Ne smemo da budemo prestrogi prema njima. Imaju oni pravo na grešku. Pa kad ćete da grešite ako nećete sa 17, 18, 19? Normalno, da. Zamislite, ja sad počnem da grešim. Pa, to ne bi bilo u redu da se slažete. Bilo bi u redu i pravimo mi svi greške. Ali oni imaju pravo na to da se oprobaju, da krenu. Jednostavno da upravljaju svojim životom, a mi smo tu kao vlada, kao država Srbije, da im pružimo tu logistiku. Šta vama najviše predstavlja izazov? Evo, sami ste rekli da sve više mladih je zainteresovano da se vrati na selo. Pretpostavljam da vam je to veliki podstreh. Ali šta je ono što biste vi voleli još da postignete? Pa to je osnov. Znači, nova zajednica ljudi. Evo Bačko Petrovo selo, primer. 87 porodica je doseljeno. Pazite, 87 porodica. I kada sam otišao, odveli su me u vrtić. Otvoren je vrtić. Pre toga nije bilo ni govora da će biti vrtić za taj uzraz do 5 godina. Valjda ja se mnogo sad i ne razumem te podele tih grupa u vrtićima. Ali to je nešto što je novo. Znači, ta škola, pa ste sad školu koja dobije 87 porodica sa jednim ili dvojem dece. To je bilo i nezamislivo. Znate koji je to broj dece? Mm-hmm. A pogotovo sad u nekim sredinama u Srbiji, dole Dimitrovgrad, imate škole pred gašenjem. Ja sam imao priliku da budem učionici sa dva đaka. To je filmska priča, jel se slažete? Da. Imao sam prilike da vidim đake pešake u Rekovcu. Pa smo im obezbedili minibus u 87 opština da se oni prevezu. Znate koja je to radost te dece kad ih pogledate i kad ih čujete i kad ih pitate šta će da budu. Pa jedan primer, njih petoro, četiri, imamo, bilo je čak i ovde na Happy u prilog, četiri devojčice, jedan dečak. I sve četiri su rekla da će da budu lekarke. Pa ste, nisu rekla da će biti folk dive, pevačice, ne znam ti šta, estradne zvezde, nego lekarke. A dečak je rekao, znate šta, hoće da bude policajac. Sjajno, pa neko mora da održava mir. Da, vi ste uspeli da pokrenete taj smer kretanja selo-grad. Kako vam je to pošlo za ruku? Da ga okrenem. Da, okrenem. Okrećemo ga. Išao je iz grada u selo, a sad ide iz grada u selo, a bilo je obrnuto. Ali nije to naš specijalitet. Mogu da vam kažem zvanične podatke u recimo Francuskoj. Još pre korone, pazite, korona je učinila svoje. Taj smer je okrenut. Jednostavno, više ljudi iz francuskih gradova odlazi u sela nego što su iz sela odlazili u gradove. Vi znate da su sad veliki gradovi Evrope, turistička scecišta, a da domicilno stanovništvo se lagano povlači. I ima još jedna druga stvar. Hajde, budemo realni. Selo 21. veka nije selo 20. i selo 19. Sad smo govorili o IT tehnologiji, o poslovima koji se rade od kuće. Znači, jednostavno, menjaju se stvari. Ljudi hoće krov nad glavom. Evo sad kad bi pravili anketu, mislim da bi to bilo ključno. Svoj krov nad glavom, hoće zdravu pijaću vodu, hoće čist vazduh i siguran izvor egzistencije. To su sve normalne i realne. To su stvari koje traže i žele. I oni moraju to da ostvare. Ali naša država, ja pogotovo se zalažem za to. Ako oni to sami ne mogu da urade, onda je tu država. Naravno da ne mogu sad ovi mladi ljudi koji me gledaju da kažu, daj Krkoviću čoveče, jesi išao u banku da pitaš kakva je kamata i koliko košta danas kvadratni metar u novogradnji. Ko to može da kupi? Znači, potpuno sam svestan toga. E, zato tu postoji država. Zato je tu ta njena
socijalna komponenta i čitav koncept ove vlade na čelu sa predsednikom Republike je upravo da te narodne pare raspodelimo na jedan najpravedniji mogući način. Da nemamo građane prvog i drugog reda. Da. Da su apsolutno da imaju istu startnu poziciju. Ako se slažete da pomenemo i druga dva aktuelna programa rešavanje prevoza u selima dodelom minibuseva i manifestaciju Miholjski susreti sela. Tako je. Znači imamo krov nad glavom, pa smo rekli, Boga mu evo ga, tu je 3015 kuća. Hajde malo da budemo arhaični. 12.000 duša, može tako da se kaže. To je 10 crnih trava, 12 crnih trava opština ili jedna manja opština kao Rekovac ili dole Lebane ili da ne nabrajam. Znači, ogroman broj ljudi. E sad, kad smo te ljude smestili, ti ljudi moraju da odu iz sela u selo, iz sela u opštinsko mesto. Onda se postavilo pitanje mobilnosti. I tu smo imali jedan sjajan program sa saobraćajnim fakultetom, sa dekanom Bojevićem. Ja evo koristim priliku da pozdravim njegovu ekipu. Oni rade sad jedan celoviti program. I u 78 opština smo dovezli te busiće, popularno rečeno, mini buseve za prevoz stanovništva. Opština daje gorivo i vozača, mi kupujemo vozila, prevoz je besplatan. I sada mogu da se prevezu. Mogu da idu kod doktora na preglede, mogu da idu na sportska takmičenja. Rekao sam, đaci, pešaci mogu da ostanu u prošlosti kao jedna simpatična stvar. Znači, ta mobilnost ljudi i dobara je ključna uz ovu saobraćenu infrastrukturu. I ako mi dozvolite jednu stvar koja je bitna, uspeli smo da ta tri vozila dobiju i naši ljudi na Kosovo i Metohiji. Orahovac ove godine, Gnjilane i Kosovska Kamenica. Orahovac, rekli su mi ljudi, bili su kod mene. Kaže, ministre, 1500 ljudi je bilo. Sad imamo samo 700 u tri sela. Hajde da rešimo nešto. I sad dobiju i to vozilo. Rešit će pitanje prevoza. Tamo smo radili i zadruge. Radit ćemo i druge programe. Evo, ja im obećavam sve ono što budemo radili za sela Republike Srbije. U užem smislu radit ćemo i za ljude u našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji. To je pravi način. Saopštenje, vi ćete iščitati. Ja ću ga dati kao politički lider. Neki drugi će dati. Biću borben, ljut. Mogu da kažem bilo šta. Hartija trpi sve. Ali ti ljudi očekuju konkretnu pomoć. I upravo država Srbija je rešena da im konkretnim merama pomogne. Znači, evo, rešavanje pitanja prevoza, formiranje zadruga, da objedinimo ta njihova mala seoska domaćinstva. To je mali posjed dole na Kosovo i Metohiji, isto. Ali vrlo značajan. Ako i, pa ne, oni, ljudi, to moraju da shvate, pa oni žive od toga. To su poljoprivredna gazdinstva, preko 4000 tih gazdinstava. Oni moraju da žive od nečeg. Ako ih objedinimo, ako napravimo zadruge, omogućujemo im da dobiju inpute, da dobiju đubrivo, semenski materijal, da taj proizvod posle prodaju, onda smo im rešili stvari. Znači, život čine male stvari, ali bez tih malih stvari tog života nema. Zato je taj program mobilnosti izuzetno bitan i nastavit ćemo da ga radimo. Imaćemo na umu da imamo i krajeve brdsko-planinske, imamo pogranične oblasti koje takođe moramo da rešimo. Recimo, jedna Kuršumlija. Većina ljudi zna ili ne zna. To je 90 km prema Kosovo i Metohiji. Imamo svega 12.500 ljudi. Ljudi, nemamo više ljudi tamo. Ja ću poseban napor da uložim, da pokušam. Dobio sam pismo čoveka upravo iz Kuršumlije koji mi kaže, dođi prijatelju da vidiš, ja sam ostao jedini, poslednji Mohikanac na toj samoj granici. Ako on ode, vi imate prazan prostor gde ljudi iz instituta Jovan Cvić više ne mogu da utvrde markere gde je ta granica. Priroda uzima maha. Znači, hoćemo da vidimo, evo moj poziv, neka mladi ljudi koji žele, Kuršumlija je prelepa opština, da vide svoju budućnost tamo,
Omogućit ćemo kupovinu kuća, formiranje zadruga, obezbeđivanje prevoza. Ne smemo jedan takav deo Srbije da ostavimo praznim. To je taj treći aspekt bezbednosni u ovoj politici dodale kuća. Prvi je taj populacioni. Menjamo demografsku sliku, podmlađujemo brzo, munjevito. Drugi, ekonomski, dovodimo radno aktivno stanovništvo. I treći, pa sad smo skoro pričali ovde i na ostalim javnim servisima o terorizmu. Imali smo ovaj pokušaj koji je na sreću završio. Pa to je bezbednosni aspekt. Ne smemo da ostavimo prazne delove ove zemlje. Jednostavno, to su stvari koje su pred nama i zahtevaju ne samo da brine vrh države, svi mi, samo organizovanje, samo svest, briga o svemu tome je na nama. Ako to postignemo, to je ono na što se vraćam na tu zajednicu ljudi, kad se oni udruže i sami iskopaju kanale, da ta poplava ne plavi to naselje, da se angažuju oko mostova, oko svega toga, naravno uz snažnu finansijsku podršku. Da, kada imaju takvu podršku, onda naravno nemaju razloga da menjaju svoje stanište, da odu na selo. Pomenuli smo da su sada u toku Miholjski susreti sela, da kažemo gde se ovog vikenda održavaju. Vi ste putovali, lično ste imali prilike da se susrećete sa tim ljudima. Šta oni kažu, šta ste vi lično sve tamo otvorili, videli, čuli? Pa evo, sad ću statistički da vam kažem, jel? Juče su bili u Odžacima, selo Deronje, a danas to je Vladičin Han. Sledeće nedelje ide Inđija, Boljevac, Čajetina, Pirot, Trenjanin, Petrovac na Mlavi, Svilajnac, Dimigrot, Crna Trava. 100, ako ja ne grešim, a moji saradnici su precizni, 113 lokalnih samouprava je uzelo učešće sa 1775 sela. A opet da pojasnimo, statistika. Da. Izveštaj za nekakve komisije. Ali za naše građane to znači ovako. Da. Građani tri sela se odluče da prave miholjske susrete, osmisle manifestaciju, odu u opštinu, pritisnu to svoje opštinsko rukovodstvo i kažu da, hoćemo manifestaciju. Oni se nećkaju, hoće, neće, neki boga mi i hoće, konkurišu, mi odobrimo sredstva i oni dobiju manifestaciju. Evo mi gledamo sad snimke s jedne manifestacije. Evo to je to i mi imamo 250.000 što učesnika, što posetilaca na, ajde ja bih rekao, gotovo svim tačkama Srbije, takmičenje u sportu, u umetničkim disciplinama, u pripremi hrane, u svemu onome što oni sami mogu da smisle i osmisle. Moram tu da kažem da je na čelu te manifestacije i osmislio je program pesnik Ljubivoje Ršumović. Vi znate njegove stihove. Ako ne znate, ja ću da vam kažem. Ajde. Srbija to uvek mora da čuje. Znači, dok je sela i seljaka, Srbija će biti jaka. Ko bi to bolje napisao? A onda je sad napisao novi stih. Za miholjske susrete srpskih sela neka čuje Evropa cela. Evo, pozdravljam Ljubivoja Ršumovića, živu legendu, velikog pesnika. A ova manifestacija pokazuje da naši ljudi vole da se sreću, susreću, druže. Razmenjuju iskustva, pretpostavljam, da. Pa razmenjuju oni tu malo i svega i svačega. Pa dobro, druže se. To je deo našeg mentaliteta. To je taj naš deo duše koji mi posjedujemo i koji je dragocen i koji ne smemo da izgubimo. I to je ta, o čemu sam u startu govorio, ta zavičajna kultura. Šta je u Guči? Sabor trovača. Pa zna cela Evropa, jel? Ceo svet, ja bih rekao. Evo, vidite kako ste vi lokal patriota. Ceo svet hrli u jednu Guču. Znači, imamo mi mnogo toga, mnogo takvih manifestacija po Srbiji koje mogu da budu značajne i da pokažemo to novo lice Srbije. Zaista imamo šta da pokažemo ako rešimo da pokazujemo. Ja sam sigurna da će to tako biti kada smo već pomenuli Guču, kada ćete malo u te krajeve tamo. Pa, odlazim ja, odlazim. Odlazim, često, prolazim, idem, gledam.
susrećem se sa ljudima i slušam. Osnovno je da ih čujemo. Ja sad mogu da pričam, evo ja sad raspričao sam se i držim nekakva predavanja, a to ne pali. Kad vi odete sa njima, sednete, ja se okružim i onda čujem njihove šta probleme, sve tako treba i šta sve ne valja. I mogu da vam kažem, niko nije zlonameran. Niko nije zlonameran. Svi žele da to bude bolje. Pa zato što prepoznaju dobru volju da im se pomogne. To je osnovno. Ali onda nedostaje nam ovo sad. Nedostaju nam ovi ljudi, ovih 12.000 ljudi ispod 30 godina. Mladi ljudi. Nedostaju nam lekari, stomatolozi, veterinari. A tu sad evo neka ide moj apel, ovo u nedeljno jutro. Hajde da vidimo šta možemo u okviru drugih politika, poreske politike, da im umanjimo stope PDV-a na otvaranje zanatskih radnji i preduzeća. Hajde da vidimo da taj lekar, evo ovo je moj poziv, da vidimo da se Srbija slaže, a neka dobije tri plate koliko ima njegov kolega u Beogradu. Ali neka ne bude ovo prazna fraza, ljudi. Tri zarade ako ode dole. Pa neka radi na 5 godina. Stomatolog, lekar, tehnolog. Neki će možda i trajno ostati. To je način da ih ekonomski stimulišemo, da dobijemo te ljude. Pazite, bez lekara, tehnologa, stomatologa, učitelje, nastavnika, oni obrazuju decu. Moramo da imamo sveštenika. Ja to uvek ističem. Selo bez sveštenika nema utemeljenje, nema svoj koren. Ali tu je i nezaobilazna, ne zato što sam ja vodio poštu i radio, nego mora da ima i poštu. Pošta je znamenje države Srbije. Kažu, ima krajeva iz kojih su čak i sveštenici otišli, ali poštari moraju da ostanu. 400.000 ljudi prima penziju od tih naših poštara. Pa nisu svi IT pismeni, elektronski, pa će sad elektronski da podignu novac. Ali i ta sigurnost da mu dođe u kuću. Imate staračka domaćinstva u koje niko ne svraća. Svrati taj poštar, popriča, čuje, donese lekove. Da, to tamo ta komunikacija. Znači. Fizička distanca postoji, ali socijalna ne sme da postoji. Mora se formirati ta empatija. I upravo ovi mladi ljudi koje naseljavamo su blagotvorni u tim sredinama. To sam video i to ste me pitali. To je moj utisak. Imate starije komšije sa velikim oduševljenjem. Evo, sad čekaju ovakvu jednu porodicu. Hoće da im pomognu, učestvuju u radovima. Oni su i majstori, znaju neke zanate. Samo ih treba malo pokrenuti. Da vide da postoji neki novi život, da im se ta deca osmehnu, da čuju neku galamu, da ta lopta preskoči tu tarabu, da oni... Da sela dobiju živost. Je li tako? Jednostavno, da. Mislim da smo na putu, ne samo ovim programima, nego generalno, to je globalan proces, selo ponovo, ali novo selo, ponavljam, novo selo, selo 21. veka, gde poljoprivreda nije isključivo zanimanje, gde jeste jedno od zanimanja, dobija veliku šansu. A mi, zemlja Srbija, bez sela, nemamo šansu. Da li ste skoro bili u Nišu ili selima oko Niša? Bio sam u Nišu prošle nedelje. Bio sam u Nišu, odlazim često. Bio sam dole i u Vranjskom kraju. Imam interesantnu stvar, recimo, oblast se zove Poljanica u Pčinskom delu. I tu sam imao susret, tu sam svojevremeno pomagao fabriku Jumko za izradu poštanskih uniformi i imao sam skup sa nekih 60-70 mladića i nije bilo ni jedne devojke. Da li je moguće? Tako je i pitam, pa dobro ljudi, gde su vam devojke? Kaže, već za srednju školu, po završetku osnovne, roditelji ih šalju u gradove, prvo od Vranja pa nadalje i oni ostaju sami. I kaže ministre u 8 sati uveče, ovde bude mrak i mi smo sami. E sad tu vraćam priču,
ove akcije uspevaju zbog ovakvih gospođa, znači, ključ opstanka, ovo je možda malo pretenciozno, srpskih sela je u rukama mladih žena i devojaka. Ovo je njihova i patriotska obaveza, po znacima navoda. Pazite, ne prisiljavamo nikog. Da. Govorimo o patriotskoj obavezi. Znači, ako one reše i gde one reše da ostanu, tu su i ti mladići. Tu su te porodice i to je taj novi uspeh. I sve ove porodice uspevaju, uglavnom, zahvaljujući tim mladim damama, kad radimo razgovor sa njima, one tačno znaju čime žele da se bave, kako će da izgleda ta kuća, a Boga mi, ovi novi momci slušaju. To je tako danas vreme. Tako i treba. Ali mislim da ne greše što slušaju. Imaju više hrabrosti, želje da budu samostalne i da idu u nepoznato. Znači, hrabre, mlade Srpkinje. Nisam vas slučajno pitala za Niš, zato što nas u Nišu čeka naša draga koleginica Marija. Novi Sad, evo, ipak je Novi Sad na vezi. Pretpostavljam i da tamo dosta obilazite. Ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme da budete naš gost jutarnjeg programa Happy Televizije. Ovo je tema o kojoj ćemo uvek vrlo rado pričati, ali ima šta i da se kaže. Još jednom vam se zahvaljujem. Hvala vama i hvala Happy Televiziji koja zaista učestvuje u ovoj emisiji. Ovo je emisija. Ovde nema politike, nema nacionalne pripadnosti, verske. Svi su dobrodošli. Tako. Ove kuće dobijaju i Mađari, i Bošnjaci, i Srbi. Znači, svi. Svi građani Republike Srbije. Dobre volje, dobre namere i koliko vidim, mlađi od 30 godina. Još jednom vam puno hvala. Bio je hvala naša gost Milanka Krkobabić, ministar za